Ono što je važno da se kaže jeste da smo mi još u četvrtak negde održali privremenu skupštinu autonomne pokrajine Kosovo i Metohija i tu smo rekli da su za nas izbori završeni 3. novembra, sve ostalo je politički cirkus u kome mi ne želimo da učestvujemo. Zašto to kažemo, imajući u vidu da je vlast u Beogradu razbila biračke kutije i ovo je, da tako kažem, popravni za vlast u Beogradu. U slučaju da i danas ne bude dovoljna izlaznost, postoji takođe verovatnoća da će se ponovo razbiti biračke kutije, što na svoj način govori da mi tako možemo da idemo do Đurđevdana. Mi smo na našoj skupštini rekli još jednu stvar, da ćemo zatražiti od Skupštine Srbije da se formira anketni odbor i da taj anketni odbor treba da utvrdi sve što se dešavalo, znači negde 3. novembra, da utvrdi šta je bilo mesec dana pre toga. Ono što je bitno jeste da smo želeli da se tačno utvrdi ko je šta radio tog 3. novembra, da se utvrdi ko je bacao bombe jedno mesec dana pre toga, da se vidi ovo što se dešava danas, znači negde 15 dana posle toga. Ovo što danas imamo prilike da gledamo, to je u najboljim komunističkim vremenima, gde otprilike direktori idu na čelu, za njim idu radnici, oni glasaju, postoje spiskovi, ko nije došao, onaj ko ne bude došao, taj će da izgubi posao i kažem, to je nešto što nije viđano još davnih komunističkih vremena. Ono što takođe čujemo i znamo jeste da nepoznati ljudi i nepoznati tipovi idu po kućama, po stanovima, teraju ljude bukvalno na silu da izlaze i da idu na glasanje. Još jedno što možemo da konstatujemo jeste da su svi na istom poslu. Znači imali smo prilike da vidimo pripadnike ROSA ovde, Eoleksa, imali smo pripadnike civilne zaštite, onda imamo pripadnike KFOR-a i imamo pripadnike žandarmerije u civilstvu koji stoje, znači jedino su oni koji nemaju uniforme. Znači svi su na istom poslu, zadatku, i Beograd, i Priština, i Brisel sa jednom glavnom težnjom jeste da naprave takozvano nezavisno Kosovo, odnosno Veliku Albaniju, odnosno da jednostavno kroz ove izbore operu takozvani Briselski sporazum koji faktički treba da ima saučesnike u Srbima koji treba da taj Briselski sporazum potvrde. Ponavljam, na samom kraju, 3. novembra su za nas završeni izbori, narod na severu Kosova sa izlaznošću manju od 10% je pokazao šta politički misli i mi ćemo na osnovu toga da se u budućnosti politički upravljamo.